Gospodine, sad će doktor, evo mu torbe, morao je trknuti do toaleta da se malo osvježi. On je ginekolog, po švicarske taj pregledao. Boga mi vam nešto vruće ovdje. Da, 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 sad ću da otvorim prozor. Izgleda da mu je zapela ona bubina višnja. Evo, izvolite. Ni? A? Nemam ja ništa kad on dođe. A... Pa, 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 ja sam Labudica, ja letim, kako je divno leteti. Je li to taj vaš? Moj? Budalu, nikad nisam vidio, moj ima dugu crnu kosu. Pa ja ne znam. Pa ja sam mislio da je to taj vaš doktor. Moj Đuro je gospodin par excellence. Ovu balerinu u životu nisam vidio. Ja moram da letim, moram da letim. Nebo me čeka. Pa, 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 da letim svome jatu. Đuro, brate! Leti. Leti.